što se tiče Anđele. Za Anđelu sam, recimo, sećam se dok je bilo u sezoni, dok je bila sa Zvezdom, samo ponavljala. Dokle god je u ovoj prvoj dekadi u petici, razumeš, samo da se spasi, da izađe iz njegove kanče. Zašto? Bude li ostala sa njim ili njemu sličnim nekim, njoj prestoje inače 2 godine 9. To znači teška karma, teška, a gde su najveća težanja po emotivnim pitanjima. Znači, to su odnosi, ljubavni odnosi, to su prijateljski, familijarni, otežanje na svim poljima. Ona zato i jeste, ona je jedna deta, ona koja je istraumirana, razumeš, usplatirana, ne zna kome da veruje, ne zna gde će biti izigrana, ne zna gde će biti prevarena, Galetu, kako da veruje, Galetu kad smo svi Galetu. Gale premazan svim bojama. Pa jeste, dušo, ali naša... Nema devojke iz realice preko koja nije prešao. Da, pa to ti pričam, kako sam ona se prepusti da bude jedno od. Razumeš, zato ona toliko tvrdi pazar i treba tvrdi pazar, razumeš, jer to će biti dobro za naše gastose. Ja jedva čekam da se pojavi neka, ja mislim da je to naša i Anđela i Helga, zato što ona i Helgu i Anđelu ima u sebi. To su te ove 2 devetke. Ja nikad ne znam ili ona pozitivna ili negativna, ili kad mislim da je negativna, onda me okrene neka, mislim da je pozitivna, napravi neku glupost i nikad nisam definitivno siguran u koga gleda. Vidi, 2 devetka. Ona ima 2 devetke, znači to dominira u njoj kao da je i samo 9. To znači da je, da ima, mi je zovemo u našem svetu astralnom ljudi sa 2 duše. I kad se probude ujutru sa jednom dužom, jednim likom, da se umije pogleda u gledalo, razumeš, jedan je lik, prođe dan, obavezi sve što se dešava u toku dana, dođe do večeri i uveče se umiva, umiva pogleda u gledalo, potpuno jedna druga ličnost. E, to ti je to što se lomi kod nje. Kad se probudi kao Anđela, zaspi kao Helga. Kad se probudi kao Helga, zaspi kao Anđela. Kako se to završava? Pa to se završa, pazi, ona je petica. Nije 9 na sve to, pa da kažemo, živi poslednji život. I neće biti reprizi i tako dalje. Ne, ona je petica, ona je jako teška, ona je jako zahtevna, ona je jako posesivna, ona ima 1000 pitanja, pod pitanja ti mrže sve. Ah, predstaviš i da je objasniš neku stvar iz... na 550 načina da to shvati i Anđela, da to shvati i Helga i da ti kaže, e super, sad mi zagrani, sad možeš da me ljubiš. Pritom, on je dosta konzervativna, shvataš. Ona nije uopšte devojka, ja ne znam što se desilo sa tim, zato sam molila Boga da što pre izađe iz kanđe onog Zvezdana, koji je toliko slobodan tip, razumeš, koji nema barijere, koji je perverzan, koji je... Razumeš? I on je tu, kako je on nju ubedio da je sve to igra, razumeš? Da se ona igra sa njim i da proba sve te takve neke fetiše i tako dalje. Razumeš? Ja sam joj strašno pratila fašu. Misliš, ono, jesi opravila zubići? Ma dobro, to je prvo. Onda kreću i prstići, i zubići, i mislim, ne znam, prdeži i ostalo, znaš što je sad prozivaju. A ja potpisujem životom, ne ja, nego to svi znam. Svaki drugi čovek ima neki svoj fetiš. A dobro, recimo, misli kako se završi ta ljubavna priča sa gastom? Nema to ljubav ili je to šovu? Ma nema, kakvi to sad nema ljubavi. Međutim, vreme i blizina će učiniti svoje, ja bi to želao da se desi. I šta je poenta? Ja da sam na njegovom mestu, Anđela je napokon devojka s kojoj on može da se smiri. Da može da pobegne od ovih slobodnih devojaka, raspuštenih devojaka, a devojka koja je dobra prilika da se ženi, razumeš, jer je iz dobre porodice, kulturne porodice, konzervativne porodice. Poznajem porodicu, divni su ljudi. Jel da? E. I drugo da ti kažem, ona je tu dobra i naslednica, i što da ne, kad ima tamo dole nek peva, kad nema neka radi, neka sređuje apartmane, izdaje, razumeš, zašto ne? Ona je super prilika da s njom ima decu, razumeš? I oni mogu jako, jako lepo da se uklope. I osjetio je to Gale, sad, ko će tu koga da dovede iz dresira, ajde da ti kažem, oboje su sada u dresuri. Ko će koga tu više i kako će... Ja bih volela da Gastos bude napokon njen izbor, da ona čekajući Godoa, razumeš, jer Anđela voli malo... Uf, to sam primetila i kod nje, kao i kod mnogih devojaka, ona voli malo te, ja ih zovem kereće face, razumeš? Kereće face za mene su to ti ovi koji treniraju, vežbaju, nabildani, ošešani na kjence, znaš, i ono stvarno kad idu, idu, pa no, kereći hodno. Ma, lupi, ajde, tako kažem, ona to voli, međutim,
Gale to nije. Ja se samo plašim da se njemu ne ponovi, jer ovo mi deluje kao repriza na Ide. Ovo ja mislim da on i dan danas nije prebolio. Pa zna, ali mora da je prebolio. Ili što se kotrlja do kraja života. U nekom pa ne može da se kotrlja, jer pazi, ja kad sam mu pričala i sve se tako i desilo, i vidim da me spominje tamo unutra i kaže, aj, govorila meni već. Čak bi mogla se zakonim da tu jedine deve kako on stvarno vole. Tako je. Tako je, zato što mu je pomerilo moje tlo. Na Ide je toliko jedno lepo ili karizmatično stvorenje, opasna je, opasna. Ona mu je pomerila sistem. Ona je znala kada da kaže mjau, razumeš, a kada kaže a, razumeš, sve. Ali ja sam mu rekla, na Gale, ti se ne uklapaš u profil koji fasciniraju na Idu. Na Ide voli jake tipove, ovaj tip, ne smem puno pričam. A znam puno, razumeš, mislim, tip je ovaj Grk za koga se i udala. Da. Ovaj, i tek sam juče saznala i da je udata, da je venčana i da je promenila veru i da je uzela pravoslavlje. Zanimljivo, nisam joj pojma. Hvala ti na informaciji. Da, zato što taj Grk je u toj grupi porodica koji su baš oni krajnji, krajnji ortodoksi zloti. Tako mi ti znaš kakvi su u Grčkoj zloti. Apsolutno. Ništa ne priznaju što je van pravoslavlje. Ali je taka ljubava, on je mnogo jakim noćan i mnogo, mnogo, mnogo jakim poslovima. Ona se nije smirila dok ga nije dočekala. To znači da zna foru? Da. I znao je on, on je malo šizeo što je ona malo više bila prisna sa Gastusom, ali joj je oprostio i eto imaju detenci, da li sve na putu, da li drugo, to ne znamo. Tako da se Gale tek sad shvatio da od toga više nema ništa. Gale, to je dobra priča, sad ozbiljno vam kažem, zato što je Anđela prepuna ljubavi, dve petice, ali je i teška, teška i konzerva i nepoverljiva, tako da... Ja jedva čekam da vidim kada će oni spobiju to u reality band, to tako mi više sigurno. Ali dobro, to je ljubav, to su ljubav. Je ono, ko se bije, taj se vole, to. E, u to, u njihovom slučaju bi bilo to to. Ko se bije, taj se vole. Znači, ništa drugo nego baš to. Tako da oni, dok se Miki usklade, dok se oni njanju... Završit će se sezona. Ja mislim da će to biti pred kraj sezone, da su ono kao, jao, ej, mi se volimo. Tako da, ja navijam za njih, mislim, za ovu priču. Negde sam čula onako, znaš, ptičice javljaju sa svih strana da je u stvari negde za igru bila namenjena Gastosu ova Aneli. Međutim, Aneli je suviše njemu sve bliska toj svežorani, na Idi, Vošti Sarajevo i svim tim pričama, kombinacijama, tako da je on tu zapalio glavom bez obzira. I ne sviđa mu se, verovatno, ne verovatno, nego sigurno čim ja, znaš, ono, da on naglasio da se zna sa njom iz ponog sveta i nemoj da mi puštaš te pipke i tako, jer ga gledala Aneli ko mače slaninu. Tako da je on ju odgurnuo i posvetio se samoj Anđeli. Htio sam da te pitam za rasplet doživotnog zadruga para, pošto sam video pre par dana na Majinom Instagramu da je opet nešto kačilo da je Filip Car njena najveća ljubav. Ma dobro, Maja se igra, Maja je kraljica, Maja... Maja, Filip, Aleksandra, sad i dete, čitao sam da nisu u dobrim odnosima, da mu ne da dviđa dete, da se mire, evo sad mu kao odvrlo dete na par dana, vidio se kako Filipa. Šta se dešava u tom ljubavnom trouglu, hoće tu da bude sreće i velike ljude na relaciji Alex, car, Maja, sad? Ne može prvo car, car je dobar momak, razumeš, ali ima mnogo težak od. On ima dve karme u sebi, razumeš, i živu i ovu prenosnu i zbog koje je došao na ovaj sveti rođen. On je devetka u poznaku devetka, inače zreo njegov rodni kod je 5-9-4. Šta to znači? Ljubav mu je pokretač svega. Zato je on stalno u nekim ljubavnim igrarijama i strastnim igrarijama. Maja je 4-5-7 sedmica. Isto, razumeš, vatrena. Ali ona reaguje prosto u trenutku. To su sudbinske te energije. Ona ne može da se folira, ona ne može da nauči komad. Razumeš? Maja može možda da prihvati, da kaže, ej, ajde, ajde osvoj ovoga. U tom smislu da je nešto bude zadatak i da ono izinate, da se zainati na nekog osvoj. Ali Maja ne može, ne može bez ljubavi, Maja ne može da glumi, Maja ne može, ono pokaže svaku svoju reakciju i to je to. A car taj? Da. Jel car njena idealna polovina?
Pa šta je idealno? Pa ni, ja ih poznajem individualno jedno da, i drugo, da, čak sam mislila da je s njima i odvojeno. Da, meni da. Se čini da se oni bolesno vole i da to da, neće stati da, nikada. Pa, e, pa to je, dok se nam pobije, razumiješ. Da nema tog astrologa, tog šetanja planeta, tog univerzumskog pomeranja, ne znam nija čega gore, da će to zauvek da preživi sve moguće turbulencije. Pazi, Maja je za njega sudbina, a car je Maji karma. Karmički susreti se nikad ne prekidaju, znači mogu oni da prekinu i da se ne vide kao što je to i bilo, da je car razvio priču i dete stiglo kao Božji dar, razumeš, sa Aleksandrom. Međutim, ne može, sudbinski mu se vraća Maja, kapiraš kad god, mislim, ona gde god da mrde makne, da bude u njegovom okruženju, on mora da odreaguje na nju. To je to što je ona je sedmica, ona je njemu. Ovaj sudbinski susret, kao što mu je sedmica Dalila bila isto sudbinski i Dalila ima i tu devetku karmičku i sedmicu, znači sve što ima on. I on nije mogao te susrete nikako da zaobiđe. Ja gledam sad kodove i žao mi je što nisam ponela, imala sam kod kuće i Aleksandrin kod, jer ipak je Aleksandra jedina izgurala. Mora da ima nešto sa nekom četvorkom, jer to je plodnost. A, i to je širenje porodice sa carem, razumeš? I ta živa karma mora da ima nešto tu u čim je i rodila bebu. Ove, šta će tu biti, šta god da bude, znaš šta, car ima jako tešku sudbinu i teška će mu biti sledeća godina. Njemu će sledeća godina biti jako teška kad uđem u devetku, to je njegova sudbinska i karmička godina. Plašim se zatvora, plašim se izolacija, plašim se sudova, plašim se... Kao da će odjednom sve, da mu se sruči sve što se skupljalo od godine kad se rodio, pa na ovako. Sve što je zgrešio, sve će mu biti ispostavljeno. Mislim, kada će car završiti u zatvoru? Pa je to pričao već godinu i po dana, nego što se sad skuplja, za sad je dobio uslovno. E sad idemo dalje, razumeš, nažalost, ali ima tu puno stvari koje ga kače i žao mi je, mislim. Daj Bože da nešto od toga eskivira, da nešto izvuče, bar na neke uslove, mada već imate dobio uslovno i to, šta je sam sledeće, vidjet ću. Nije mu slatko, znaš, nema... Teška godina je pred njim, sledeća godina i ona tamo, znači 26. sve do oktobra, jako teška godina. Tako da, ove žene... A kako će to sve da se odrazi na Aleksandru i na dete? Ništa, dolazit će da posećuju, šta, dolazit će mu u zatvor, dolazit će... Viđat će ga i tako dalje, ali dolazit će i Maja. Car je neko ko ima dosta dobrih osobina i zato se bore toliko žene. A onda sam se pitala što svi skaču na njega, izgleda da je prirodno jako obdaren čim ona skaču i samo da li ona zvala zveri moja. slatki su i mnogo mi se to dopada. Ja pričam ovom narodskim jezikom, nemojte mi zameriti, ali da ne pakujemo ništa u mašnicu, nego pričamo otvoreno. Jer pogledaj, to su mnogo dobre ženskice, razumeš, koje su otkidali. Pazi, svaka je unikatna na svoj način. Tako. Ima i Dalila te neki x-faktor. Ne, kako ne. Iako kako ne. I Alex i Maju poznajem privatno, Dalilu ne. Da. Dalilu, ti si bila s njom ja, u realitiju? Ja sam mislila i dalje na sudu. Mislim, svašta ja sam ja proživala sa Dalilom. Dalila je jako, jako specifična. Dalila, kad joj uđeš u klinč, ja sam to gledala kad je sa muškarcima u vezi, oni su tu, boga mi, mace male, znači, zna taj neki cukicaj, jer cukicaj je ljubavna čarolija. Znači, zna negde da i ona napravi da oni povude za njom, razumeš? Tako da, možda Dalila ovako nije nešto harizmatična, kao što recimo ima zaraznu harizmu Maje. Maja od njih tri recimo ima najjaču, najzarazniju, ja to zovem najzarazniju harizmu, je, znaš, najjača sedmica. Ali Dalila je recimo u tom ljubavnom i emotivnom, ja sam to pričala još davno i znaš, i onda kada bih mom sinu birala, a moram da izaberemo to okruženje iz realitija ženu, to bi uvijek bila Dalila. Zato što sam ja videla šta ona radi, razumeš, ona gine za svog muškarca, ona bre, skače bre, da ti sve učini, da ti utitra, da ti natitra, da ti... A to što će poslije da te sahrani, to je sad besmisleno. Čekaj, zar nas ne vaspitava ovo društvo da mi treba da ginemo za žene, a ne one zna? To bilo, mi smo u New Age-u, ti bi da nas vraćaš u srednji vek. Pa to je bilo.
ima tih takih momenata i takih muškaraca, ali davno ih se ne sećamo. Da pričamo otvoreno. Znači, da rezimiramo, Gastuza treba ženiti i pustiti ga da vodi apartmane. Tako je. Aleksandre i Maja će da posjećuju Filipu u zatvoru. Tako je. A Jovana Jeremić će se vratiti... Anđela će da gura bebe. ...podvijenog repa iz Amerike. No, ja će se ono skoro vratiti iz Amerike. Razumeš, i ako se vrati, može samo spakuje kofre za duži ostanak u Americi. I ovaj, vodit će... Da bi je dovoljno udaljili i nas, infiltrirali, sredili, razumeš, od njene pojave ovaj, u ozbiljnom obliku jutarnjeg programa, ovaj, ona mora dovoljno daleko da se udalji. To je Amerika i za nju će biti jako puno posla da izveštava, da radi odande, nek smisle, čula sam, evo, već su i objavili. Šta da, će sprijatelji sa P. Diddy-om, čoveč? Neka se sprijatelji s kim hoće, odlično će se ona snaći, razumeš. Ako ovaj, se to njoj ne dopadne, jer neće imati 24H, ovaj, neće imati kamere, onda će biti problem, znaš, onda će biti veliki, veliki problem, znaš, morat ću da je vode na neko ostrovo, mislim, onda će voditi divan program.